Reč ima mandatar Aleksandar Vučić. Izvolite. Ne bi bilo fer da se vama ne zahvalim na podršci i da kažem da sam negde pomalo zadovoljan, kao što znate, nikada nisam u potpunosti, činjenicom da je najveći broj, ne samo najveći broj, već je najveći procenat prisutnih poslaničkih grupa ovde su poslanici SNS-a, dakle, i jasno je da ćemo morati da budemo još disciplinovaniji u budućnosti i mnogo toga da i dalje menjamo kod sebe, ali time pokazujemo i time ste vi danas pokazali odgovornost prema građanima Srbije, zato što građani Srbije ne plaćaju ni članove vlade da oni ne budu u svojoj vladi i da ne rade svoj posao, kao što ne plaćaju ni narodne poslanike da budu van sale u trenutku kada imamo plenarno zasedanje. I ja sam zadovoljan što ste se vi ponašali disciplinovanije i odgovornije. Neki nisu hteli ni juče da slušaju, bilo im je teško da sede. Danas su došli da iskažu argumente i brojke, a videli ste da smo im bukvalno svaku brojku brojkom demantovali. Bukvalno svaku. Sve što su iznosili, ništa nije moglo da prođe. I na kraju ove, kako bismo je nazvali, iako nema više načelne i rasprave u pojedinostima po ovoj temi, nastavit će se načelna rasprava, ali po poslaničkim grupama, šefovi poslaničkih klubova su završili. Hoću da kažem da sam veoma zadovoljan što smo imali ne samo ravnopravan pristup, čini mi se da je bilo više šefova opozicionih grupa, iako ih je, i tu su imali i prednosti, iako imaju po samo 5 ili 6 poslanika, ali da nismo ustuknuli ni jednog sekunda zato što smo znali, ne zato što smo samo hrabriji ili zato što želimo da se sukobljavamo politički, već je važno da nismo ustuknuli jer to pokazuje našu čvrstinu, čvrstinu naših ideja, čvrstinu naših opredeljenja, našu sigurnost da radimo dobru stvar za našu zemlju, našu ubeđenost da smo na dobrom putu i našu veru da Srbija može još bolje i da Srbija može još više. Videli ste da one koje znam dobro koliko vremena su provodili u vladi i koliko su radili, kada kažem znam vas da ne možete da radite mnogo, da nemaju šta da kažu. Zato što znam, sa mnom su radili. Postoje ljudi s kojima sam radio za koje tako nešto neću da kažem, jer ne mogu da kažem. I zato se veruje onome što izgovaram. Jer bez obzira na to da li mi je neko veći ili manji politički protivnik, govorit ću istinu. I u ovoj borbi, kada dolazimo inače da odgovaramo u Narodnu skupštinu, biće stvari gde morate da kažete da, u redu je, u pravu ste. Ali smo mi imali mnogo argumenata, mnogo stvari kojima smo mogli da se pohvalimo. Ali je bilo i mnogo toga što smo sami kritikovali i dobro je da smo i danas čuli reči kritike po određenim pitanjima i te stvari ćemo morati da ispravimo. I zato je važno da brzo donesemo i zakon o poreklu imovine i mnoge druge zakone o kojima smo danas govorili. Zato što time ćemo da uradimo još jednu stvar, ne zaboravite. Nije to zakon osvete. Nije to zakon protiv bilo koga, ni protiv kakvog tajkuna ili političara ili bilo koga. To je zakon kojim ćemo da učinimo to da onaj ko ima Porsche i Ferrari, o kojem sam već govorio u svom ekspozeu, ne može da prijavi državi Srbiji da je na minimalcu i da prima 22.000 dinara. Jer 22.000 dinara treba primaš 22 godine da bi to mogao da kupiš. A da ne jedeš umeđu vremenu i da ne piješ vodu. Što nije realno, složit ćete se. I više od toga. Dakle, mi time ćemo neke ljude da uvedemo iz sive zone, pre bih rekao crne nego sive zone, uvešćemo ih u legalne i regularne tokove. Neko će morati da prijavljuje svoje primanja. Nama je prosečna plata, da kažemo, 405 evra. Ona nije. Prosečna zarada je 405 evra. Ona je veća. Zato što imate bukvalno 30 ili 40% poslodavaca koji isplaćuju minimalac da bi se državi platio minimalni porez, jer na to ide oslobađanje 11.000, ne znam ni ja šta sve, a onda u kešu dotiraju do 30, 40 i 50.000. I to svi znamo u Srbiji. I svi o tome govorimo.
Ovo uz povećanje minimalne zarade, što je dobra vest za najsiromašnije radnike, će to koliko toliko da promeni. Danas sam ja očajan iz još jednog razloga, dakle, koji vam nisam rekao. Dobio sam jutros u Vlade Srbije izveštaj Poreske uprave. Dobijem izveštaj Poreske uprave koja je išla u kontrolu desetina restorana u 7 ili 8 gradova u Srbiji. I od recimo 90 objekata, 83, 84 su zatvaranjem, pred zatvaranjem zbog neevidentiranja prometa preko fiskalne kase, druga inspekcija zbog neprijavljivanja radnika itd. Znači, mi ljudi pričamo o ogromnoj poreskoj evaziji i mnogo većim prihodima koje mi možemo da imamo, iako su nam prihodi mnogo bolji nego što su bili ranije. Mi moramo da zamolimo svakog građanina da na svakom mestu traži fiskalni račun. Nemaju šta da vas pitaju da plaćaš ti karticom ili plaćaš kešom. On ti donese fiskalni račun. Ti plati kako hoćeš. Te kako treba da ukucaš broj, tad može to da te pita koji ti je broj ili ga samo ukucaj. Ako ti nije na potpis. Ali to ljudi moraju da znaju i mi o tome moramo da govorimo na svakom mestu. To je nešto što, o čemu moramo da pričamo svuda. I to ljudi moraju da znaju. Zato što ste prevarili sebe kad ne uzmete fiskalni račun. Zato što ćete imati školu manje. Imaćete put manje. Imaćete bolnicu manje. Mi iz tog novca finansiramo bolnice i škole. Mi nemamo odakle drugo to da finansiramo. Nemoguće je da pronađemo novac na drugoj strani. Ali ako dobijete spisak 90 objekata, od kojih 84 su pred zatvaranjem, i to su baš birali one gde je trenutno nešto tu, jači promet, naravno, zbog da li su planine, banje i tako dalje. A da li je to moguće? Da li je moguće da mi ne možemo sebe da vaspitamo, imamo niži PDV nego što ga ima 90% zemalja u okruženju. Samo Bugarska ima 20%. Za ugostiteljske objekte ima Rumunija niži i nema više niko niži. Hrvatska i Mađarska 25-27%. Moj prijatelj Orban sad smanjuje baš za restorane i sad gledam kako to hoće da uradi. Ako to bude dobro, kao što smo od Fica preuzeli vaučere za turizam, preuzet ćemo i neke druge ideje, nije to problem. Ali mi moramo da budemo disciplinovaniji. Ali znate šta kod nas kažu? Ej, pusti, zezno sam državu. Zezno sam državu. Ma nisi zezno državu, zezno si sebe. Država si ti. Država ti je i avion tvoj, i put tvoj, i ulica tvoja, i sve drugo. Na kraju to tražiš od države. Država i policajac koji te čuva. I evo sad se ljudi neki s pravom bune iz Gavrila Principa ulice u Beogradu zbog toga što su im nehigijenski uslovi za život, zbog drugih stvari i ništa nisu slagali. Zbog velikog prisustva migranata gde vi ne možete ljude da držite u kavezu, a onda se ljudi osjećaju nebezbedno, nesigurno i tako dalje. I sad se mi mučimo šta da uradimo. Ali da biste angažovali policajce i da bi policajce radili, neko mora da ih plati. E kad vi ne uzmete fiskalni račun, oni nisu plaćeni. Samo to ljudi treba da razumeju. Da vi fiskalnim računom niste pomogli nekome, nego ste uništili sebe. Uzeo sam taj primer, samo da se vidi koliko smo nedisciplinovani prema sebi. Neće u Nemačkoj, Švajcarskoj i Austriji ni da pomisle to da urade. Neće da pomisle. Ne postoji takva kultura. E, meni država nije dala. Ma dala ti je, nije istina da ti nije dala. Dala ti je. Svakome od nas je dala mnogo. I svi smo se školovali mnogo jeftinije, neću da kažem besplatno, jer besplatnog školovanja nema. Školovali mnogo jeftinije nego bilo gde drugo u svetu. To je država platila. Platila nam i puteve i bolnice i mnoge druge stvari. Lečimo se, loše. Problema imamo, država uglavnom plaća. Ne računam one koji idu kod privatnika i plate kešom. Da bi država mogla da funkcioniše, mi moramo da budemo disciplinovani i moramo da poštujemo tu državu. Šta mislite što je nekima neprijatno kada o određenim temama govorite? U stanju su da izgovore svašta kad niste tu i kad niste u poziciji da se suprotstavite. A kad sam ovde i kad sam u stanju da odgovorim, e onda ej. Lako je udarati u džak, a nije baš lako udarati i ući u ring i boriti se. I zato je Srbija najvažnija za nas.
I zato moramo to da menjamo kod sebe, ako uspemo. Ako ne uspemo, nećemo da budemo ni prvi ni poslednji narod koji će polako da gubi sve što je sticao vekovima. Zato sam vam zahvalan na disciplini i zahvalan na borbenosti. Na tome što ste pokazali da niste vreća za udaranje i na tome što ste pokazali da ste u stanju da se borite za svoju zemlju i da po tom pitanju ne pravite kalkulacije. Hvala još jednom, a ja se izvinjavam ako sam i vama danas mnogo vremena oduzeo i svima ostalima odgovarajući, ali sam želeo da pokažem i da neću da dozvolim da nas neko vređa, da neko govori najgore moguće stvari i da to ostane bez odgovora i da misli da ih se mnogo plašimo i da ne smemo da odgovaramo na neistine. Čuli ste malo pre, kaže 2 milijarde evra, onda pokažete da je to nekoliko puta manje i nema odgovora. I niko se ne sekira. Eto, slagali smo, eto, izmislili smo. Nema problema, ponovit ćemo to još 5000 puta. I tako za sve drugo. Pričaju stalno o nekim kriminalcima, o ne znam čemu, kad kažem, pa ajde pričajte o tome. Hoće, ali kad ja nisam tu. Kad su sami. Pošto sam se tih besmislenih i lažnih priča naslušao. O tome kako mi je brat uzeo restoran, o tome kako je vlasnik nekog poljoprivrednog zemljišta gde nikad nije ni bio, ne znam ni gde je, pojma nema o čemu se radi, do ne znam najgorih mogućih uvreda. I najgorih mogućih laži. Ću vas podsjetim kako su u neko vreme pričali kako Srbija ima 130.000 policajaca. Kako su kineski lekovi loši zato što su za male ljude. Dokle bre više sa tim lažima? Vi se smijete, vi se ne sećate toga. Marijan se seća, to je rekao Dragan Veselinov. To je rekao Dragan Veselinov. Čak su i bacali neke lekove, što Vjerica kaže, zato što su rekli Kinezi prave lekove, nisu oni za nas, to su za male ljude. Možete da verujete, zato što nema... A zašto su to radili? Zato što kažu Kinezi će da glasaju za jednu političku opciju, zato ih dovode ovde. Kako, kroz kakvo smo mi ludilo prolazili? E zato neću da im dozvolim da to ludilo prođe bez odgovora. I samo zato sam ovde i strpljivo im odgovaram na svaku uvredu i na svaku reč koju su izgovorili. I neću da odustajem od toga. I ono što ja mogu da vam obećam, to je da ću da se borim sve vreme i da neće mi biti teško da dođem u Narodnu skupštinu i najmanje jedanput mesečno da odgovorim, iako niko od prethodnih premijera to nije radio na takav način i nije toliko dolazio, zato što hoću da pokažemo da smo spremni na dijalog, da smo spremni na duele, ali na prave duele i nema problema, pa da vidimo čiji su argumenti jači. A ne to mi ćemo da kažemo negde protiv nekoga nešto, a da tog nema. Ja kad govorim, ja govorim o Srbiji. I nikada ne govorim ni o kome drugom kad sam sam. Ja samo kad njima odgovaram, o njima govorim. U njihovom prisustvu i samo odgovaram i ništa više. I u tome se razlikujemo. Tako se ponašaju džentlmeni, tako se ponašaju politički džentlmeni. I oni koji se toga drže, oni u politici imaju šansu. A oni koji rade po principu udri u vreću, udri dok protivnika nema, a kad je on tu, beži i brže bolje se povlači, ti, verujte mi, u politici neće uspeti. Zato sam zadovoljan što ste vi smeli i hteli da branite naše pozicije i što niste ustuknuli, iako su vam svi predviđali lošu sudbinu, govoreći kako ćemo da propadnemo, da nestanemo, kako će da nas upropaste. Evo, videli smo danas kako je prošao dan, pa neka građani Srbije imaju dovoljno argumenta da procenjuju. Hvala vam najlepše. Pošto nema više na spisku šefova poslaničkih grupa, odnosno ovlašćenih predstavnika poslaničkih grupa, prelazimo na raspravu po redosledu narodnih poslanika prema prijavama za reč. Reč ima narodni poslanik Muamer Zukorlić. Izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, kandidati za članove vlade, predsedavajući, pojedinci,
porodice, zajednice koje imaju kapacitet dogovora, imaju svoju budućnost. Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka postigla je dogovor sa Srpskom naprednom strankom da će zajedno raditi na otvaranju nove stranice u bošnjačko-srpskim odnosima. To bi značilo da će pripadnici mog naroda u ovoj državi na svim nivoima vlasti, institucija i ustanova imati priliku da ravnopravno sudjeluju shodno sopstvenom kvalitetu i jednakim uslovima. To bi značilo da ćemo zajednički uložiti sav potreban napor da definitivno ono što je obilježilo našu prošlost, a to je više od 100 godina povremenih sukoba, nažalost, sa brojnim zločinima i do genocida, da ćemo tu svoju prošlost nastojati iskoristiti kao energiju za budućnost u smislu pouke kako se to više nikada ne bi ponovilo. Dosta nam je više odnosa u kome ćemo jedni druge smatrati za problem, pa čak i opasnost. Dosta nam je više odnosa gde će oni nas nazivati Turcima, a mi njih Vlasima ili koje kakvim drugim imenima, posebno u odsustvu, a kad se susretnemo sa pomalo kurtoazije, nešto ljepše. Mislim da mi, a posebno naša buduća pokoljenja, imamo i imaju pravo na drugačiju budućnost. Znam da to neće biti lahko, ali čvrsto vjerujem. Zato sam i došao i biran u ovaj parlament kao predstavnik svoga naroda i svih građana koji su mene i moga kolegu glasali, kako bismo pružili ruku i dali šansu za drugačiju budućnost. Dogovorili smo se da zajedno radimo na otklanjanju svih anomalija u našim odnosima, da srpski većinski narod, odnosno njegovi pripadnici, kada čuju pojam Sandžak sa svim što to znači, ne vide u tome opasnost i brigu za svoju državu. Želim da moj narod i moji sunarodnici, kada čuju riječ i pojam Srbija, ne vide u tome opasnost i neku vrstu uzurpacije. Mislim da je zajedničkim snagama na bazi dogovora moguće mijenjati našu budućnost. Dogovorili smo se da zajedno radimo na polju unapređenja obrazovanja, unapređenja individualnih i kolektivnih prava u ovoj zemlji, da zajedno radimo na polju pacifizacije društva, jer smo svjedoci da nasilje i kultura nasilja bujaju na sve strane. Dogovorili smo se da radimo na politici pomirenja, dogovorili smo se da zajednički djelujemo protiv kriminala i korupcije u cijeloj zemlji, a posebno u Sandžaku gdje nekoliko narkokartela dominira više decenija. Na ovim vrijednostima i principima, molim vas privodite kraju, a i zbog mojih 5 minuta, želim najaviti da će narodni poslanici Bošnjačke demokratske zajednice dati podršku ovoj vladi
Istina, kada bi bili u prilici selektivno, možda dva kandidata ne bi dobila našu podršku, ali pošto se glasa u paketu, mi ćemo glasati za ponuđeni sastav. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima mandatar Aleksandar Vučić. Izvolite. Ja želim samo da nekoliko reči kažem, da naravno da je veoma važno kakve ćemo odnose da imamo, kako god to da krstite, u Raškoj oblasti, Sandžaku ili u Novom Pazaru, Tutinu, Sjenici, Varoši, Priboju, Prijepolju. Važno je da ti odnosi budu bolji i važno je da razgovaramo. Mi kad smo krenuli da razgovaramo sa Albancima, ljudi su govorili, pa nema dogovora, nije urađeno jedno, drugo ili treće. I koliko god i danas možemo da se žalimo na bezbroj stvari i da govorimo kako su Srbi ugroženi, posebno u metohijskim selima gde se vraćaju istoka, Kline, situacija je neuporedivo bolja, ti napadi su ređi, incidenti takođe. Za nas je važno da razgovaramo, mi želimo da Republiku Srbiju osjećate kao svoju državu, kao što mi Bošnjake želimo da osjećamo kao nama prijateljski i veoma blizak narod. I ja sam nekoliko puta to rekao, o tome sam razgovarao sa Rasimom, čini mi se, bezbroj puta i ranije, i sa vama sam o tome razgovarao. Mislim da Srbi i Bošnjaci ne mogu da žive jedni pored drugih, kako to možemo sa nekim drugim narodima. Mi ćemo morati da živimo jedni sa drugima. I to ne u narednih godinu ili dve, narednih pet godina, već ćemo to morati da radimo u narednih stotinu godina. Sve drugo bi bila katastrofa i za Srbe i za muslimane. I nemam nikakvih iluzija po tom pitanju. Bezbroj sam predloga čuo, kako vi kažete, s ove naše strane, a i s te vaše strane. I ni jedan nije bio naročito pametan. Posebno što znam koliko ti nepametni predlozi mogu da unište godina života i koliko mogu da razore čitave narode i zemlje. I mi ćemo gledati i nastaviti da ulažemo i u Sjenicu, i u Tutin, i u Pazar, i u Prijepolje, i u Priboj, i u Varoš, kao i u druge delove Srbije. Mislim da smo u prethodnom periodu, Rasime, čini mi se, više nego ranije uložili posebno u Pazar. Naravno, to nije dovoljno. Ja znam koliko puteva nedostaje i znam da Bošnjaci neretko misle da je to zato što nećemo da povezujemo bošnjačka sela. Nije to razlog. Isti problem imamo i sa srpskim selima. Hiljade kilometara puta asfalta nam nedostaje. Ali ćemo gledati da vidimo da to uložimo i želimo da svi Bošnjaci budu zadovoljni. I mi ćemo kao vlada dati sve od sebe i verujem da ćemo po tom pitanju, koje je ključno pitanje, koje nije pitanje političkih stranaka ili bilo čega drugog, moći da pravimo i kompromise i dogovore, ali pre svega da uvek možemo da razgovaramo. I u tom smislu veoma sam zahvalan na vašoj večerašnjoj diskusiji. Hvala još jedan put. Po kom osnovu, gospodine? Izvolite. Ja bih samo jednu malu intervenciju zamolio bih mandatara, kao i sve druge narodne poslanike, da kada imaju u vidu etničku odrednicu Bošnjaci, da koristimo Bošnjaci. Ako ćemo govoriti o vjerskoj kategoriji, onda da kažemo muslimani. Mislim da je to veoma važno da budemo precizni zbog duha dijaloga, pomirenja i povjerenja. Vidjeli smo da vrlo često odrednice imenovanja izazivaju razne negativne refleksije, pa bih zamolio da to imamo u vidu. Hvala vam. Zahvaljujem. Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite. Poštovani građani, ako neko gleda nešto na internetu, pošto TV prenose naravno nema, dame i gospodo, prošlo je, kažu, 100 dana od izbora i više od 100 dana i evo, dobit ćemo vladu verovatno sutra. Građani su glasali, neke stranke su dobile većinu, potpuno je prirodno da one formiraju vladu, najnormalnije je da predsednik te vlade bude predsednik najveće partije u toj koaliciji, sve je to normalno.
Potpuno je normalno da se napiše i plan rada te vlade, da mandatar da svoj ekspoze i to je sve isto normalno. Ali ima nekih stvari koje nisu normalne. Nema razloga da se čeka 100 dana ako neko ima dominantnu većinu posle izbora. Građani su glasali, kako su glasali, tako žive. Posle glasanja nema kajanja, bar nekoliko godina. Ali potpuno je besmisleno da napišete ekspoze od 200, 300, 600 stranica samo zato da bi to trajalo 6 sati. Koji je smisao toga? Gde na svetu je bilo koji mandatar čitao svoj ekspoze nekoliko sati? To je potpuno besmisleno. Niko od ovde prisutnih poslanika nije mogao da zapamti više od 5% toga. Da se to da u pisanoj formi, to je potpuno u redu, ali da se čita, to je potpuno besmislena stvar. Šta se desilo? Desilo se da je ovo još jedan dokaz politike država, to sam ja. To čujemo u svakoj rečenici. Ja plaćam penzionere, ja plaćam radnike, ja plaćam Sartid, ja plaćam radove na autoputu. Ma ne, ma naprotiv, ma to je budžet koji se puni od novca građana Srbije, a obaveza nekoga ko je trenutno najviši državni činovnik ili funkcioner je da to radi na najbolji mogući način. Pametni ljudi ne pričaju o svojoj pameti, hrabri ljudi ne pričaju o svojoj hrabrosti, časni ljudi ne pričaju o svojoj časti, ljudi koji su iskreni ne pričaju o svojoj iskrenosti. Bezbednost je jedna tema koja je u ekspozeu i to je naravno važna tema. Pitanje je još jednom šta je sa helikopterom. Niko nije kriv. Niko nije kriv. Prošlo je više od godinu dana, niko nije kriv. Barake su srušili kreteni, budale ili glupaci iz gradske vlasti, citira mandatara, koji je to rekao pre skoro 100 dana. Kažite ko su ti ljudi pa da znamo ko su te budale. I da budu kažnjeni, naravno. Rekao sam prošli put da imate u svom predlogu jednog ministra koji se pominje u spisima predmeta u suđenju ubicama Zorana Đinđića, to se ponavlja i dan danas. Imate i kandidata za ministra inostranih poslova koji se neki dan u Americi slikao ne znajući, ali to nije opravdanje, sa vođom kriminalnog klana najvećeg na tom kontinentu. Pitanje je zašto imamo dnevne napade na ombudsmana iz državnih organa, od funkcionera? To nije bezbednost. Patriotizam je vezana za to. Nemojte više da branite Srbe. Gde ste vi branili Srbe, tamo Srba više nema. Naravno da nema nove Oluje, jer niko ne može da protera Srbe iz Srbije, a Oluja je već prošla. Ekonomija. Imamo najniže plate u regionu. Imamo najveći dug. Imamo najmanje investicije u ovoj godini, najgore puteve, najgore škole, najgore pruge, najgore bolnice. To je stanje naše ekonomije. Ako je deficit smanjen ili je manji nego ikad, daj Bože da je tako, to je samo jedan parametar. Zakon o vladi sam predložio gde se traži izmena člana 11, pa da glasi: pre izbora vlade svaki predloženi član vlade mora Narodnoj skupštini da dostavi lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Ne znam zašto se bilo ko plaši toga. To je potpuno normalna stvar. Konačno, decenijama se priča, pa i u poslednjih nekoliko godina, o zakonu o poreklu imovine. Donesite ga, naravno, jedva čekam. Ali samo da dam jedan savet mandataru. U postojećem zakonu, koji se zove zakon o poreskom postupku i poreskoj administraciji, postoji dovoljno mehanizama da se ispita poreklo bilo čije imovine. Znači, imate po članu 42, 45 i još nekim članovima da poreska uprava pozove građanina i da ga pita odakle ti to, koji su ti izvori finansiranja za to, zašto se to ne koristi, to je pitanje za sve vas. Ja vam želim uspešan rad, naravno, privodite ali se kraju, bojim kolega, da se to neće desiti kao što je bilo i protekla dva ili tri puta. Hvala. Reč ima mandatar Aleksandar Vučić, izvolite. Mislio sam da čak i ne odgovorim. Ali ponovit ću još jedan put, pre svega zbog
činjenice da neću da dozvoljavam da stalno blate nevine ljude. Ne znaju ni zašto, ali eto, to im je valjda nešto što im je priraslo srcu. Helikoptere koje su pominjali, ili helikopter koji su pomenuli, ne znaju šta bi rekli. Podsjetiću, građani izmišljali su kako je Zlatibor Lončar čekao na aerodromu sa novinarima. To su lagali sa pojedinih javnih servisa. Ne postoji neistina koju nisu izgovorili. Tužilaštvo je donelo odluku. Nemojte da rušite pravni poredak ove zemlje, da vršite pritisak na tužioce, da eventualno menjaju svoje odluke ili da ne znam šta čine, pošto su tužioci doneli svoju odluku i nedvosmisleno rekli da nema krivično-pravne odgovornosti. Tražili ste izveštaj Vojne komisije. Kada ste dobili izveštaj Vojne komisije, smeta vam izveštaj Vojne komisije. Šta god da se uradi, sve vam smeta, ukoliko nije u skladu sa onim što vi očekujete, ukoliko nije u skladu sa onim što vi mislite da je jedino važno rešenje i da je jedino bitno. Tim gore i po istinu, tim gore po argumente. Kažete, iskren čovjek ne priča o iskrenosti, častan ne priča o časti. A ja ću samo da pomenem o koje dve stvari ste vi danas govorili. Jednoj večeras, jednoj danas. Govorili ste o zdravlju i o zdravstvenim pregledima. Pa sad sami izvucite zaključak. Govorili ste danas na konferenciji za novinare i večeras ste govorili o tome da sam ja govorio toliko i toliko samo da bi se nešto merilo. Ne, ja sam govorio zato što sam smatrao da je važno da izađem sa ozbiljnim i odgovornim planom i programom pred građane Srbije. Jer moj plan i program je trebalo mnogo dana i noći da se uradi. Vaš od 6 stranica mogao je da se uradi za 7 minuta. Toliko sam mogao rukom da ispišem. Srećom, toliko ste se i zadržali na mestu predsednika vlade. Valjda u skladu sa ekspozeom, tolika i dužina mandata. Ali ono što sam još želeo da vam kažem, danas ste kod tog merenja rekli da muškarci valjda u mladosti mere neke druge stvari na taj i taj način. Je li to vezano sa onom iskrenošću i čašću? Pa ko o tome priča baš? Dakle, samo da ljudi u Srbiji znaju, samo da ljudi u Srbiji znaju čime se oni bave i šta oni rade i što je nemoć izraženija, utoliko će taj odnos da bude upravo ovakav. Od svih argumenata čuli smo da su nam investicije najmanje, slučajno su nam investicije najveće. Samo što vi o tome ne znate ništa, ali šta ću ja da vam govorim? Ne vredi tu da dodajem ništa. Ja vam želim mnogo uspeha i uspešan rad. Izvinite što sam se uopšte javio da vam bilo šta odgovorim. Nisam siguran ni da je imala previše smisla. Hvala vam. Izvolite, gospodine Žešić. Replika. Hvala. Pa, govorio sam o mnogim stvarima, ali ponovit ću vam neke. Prvo, to da je gospodin Lončar bio na aerodromu noći kad je pao helikopter, piše u dokumentaciji vojske. Postoji transkript razgovora komandnog tornja, ili kako se zove, tornja i posade, i to piše i to je objavljeno bilo na sajtu Ministarstva odbrane. Ja to imam, mogu da vam dam. Piše precizno, ministar je na Surčinu čekao vas. To, ja sam samo pratio komunikaciju. To piše, proverite sa Ministarstvom odbrane. Nema investicija, naravno, nema nikakvih investicija, nema ničega o velikim najavama, da ne pričamo o Ikarbusu i Mercedesu. Da ne pričamo o tome da će kula Beograda na vodi da zaseni Beograd već, da će biti završena prva do kraja ove godine. To je vaša izjava o isto. Da imate investicije, da Kinezi dolaze i jedva čekaju da počnu da rade. Ne radi se ništa u Sartidu više nego što se radilo do sada, a isti je menadžment koji ste vi doveli i koji je napravio najveće dugove u istoriji tog Sartida isto. Imate, pričali ste o zapošljavanju. Pre 15 godina broj nezaposlenih ljudi u Srbiji je bio 736.000, vi ste danas rekli da je danas 705.000-6.000.
Za 15 godina, 30.000 ljudi, žao mi je, to ne može da bude dobar rezultat. Bilo bi jako lepo da Srbija može da živi u tom vašem svetu, u kome vi živite, gde vi mislite da ste vi jedini pametan i da možete da delite to ko je pametan, ko nije, ko nešto zna, a da vi sve sami znate. Žao mi je, to nije normalno. Dva minuta, kolega Živković. A što se tiče dužine, rekao sam da ako neko svodi... Reč ima mandatar Aleksandar Vučić. Ja ne znam da li ste vi čuli ovaj prostakluk, dakle, ali dobro je da su ljudi čuli. Ja nisam to radio, gospodine Živkoviću. Pa te kafanske trikove vaše, to mere... Nemojte da vičete i nemojte da me prekidate. Te kafanske trikove u kojem merite dužinu, ja dužinu nisam merio, ja sam merio pamet. Ali izgleda da svako meri ono što ima, a pitanje je šta je u pitanju. Ali, da vam odgovorim, čuli ste vi mene dobro. I na javnom servisu su govorili da je Lončar tamo bio sa novinarima da bi se slikao. A to što je on bio sam, to je njegov posao da kao ministar zdravlja sačeka dete. Ali vi niste slušali šta sam ja govorio. Oni su rekli da je bio sve vreme sa novinarima tamo, da je namestio to za slikanje i za sopstvenu promociju. Lagali ste da je to razlog bio zašto je bio tamo. Na tome ste zasnivali celu priču. Pa sve je organizovao ministar Lončar. On je tražio da se ide po dete. Potpuno je logično, on je ministar zdravlja. Beba umire, treba beba da se spase. I kaže, molim vas, jel možete da pošaljete helikopter? A vi ste rekli da je bio sa novinarima da bi se slikao, a nije bilo ni jednog novinara. E, u tome je suština. Vaš je problem što ti vaši uličarski trikovi, bahati, ne prolaze kod onih ljudi koji imaju dovoljno hrabrosti da se takvim bahatim ljudima suprotstavljaju. I dok sam živ, imaću hrabrosti da vam se suprotstavljam, nikad vas se nisam plašio, ni danas vas se ne plašim i ni sutra vas se neću plašiti. Nikada za života. I još nešto, oko Ikarbusa, Ikarbus, za razliku od vašeg vremena kada ste ga uništili, danas radi. Ne mogu da kažem da smo apsolutno srećni, ali radi, proizvodi, isplaćuje plate. Što se kule tiče, ona se gradi, dobrodošli u Beograd na vodi da vidite kako je tamo lepo, mnogo lepše od onoga što ste vi ostavili građanima Niša, mnogo lepše od onoga što ste ostavili građanima Srbije, molim vas da odete da prošetate i da uživate. I tamo možete da merite lepotu, da imate nešto bolje da merite. I što se tiče Sartida, za razliku od onih koji su nam ostavili praznu fabriku, praznu, pustu, 5.000 ljudi bez posla, za razliku od onih koji su nam rekli ova fabrika ne može da radi nikada, ova fabrika ne može da radi nikada, mi smo, vidite, našli Kineze koji rade tamo i koji će da rade tamo. I mi više nikakve veze sa tim nemamo. Osim što imamo veze da smo radosni zbog činjenice da 5050 ljudi radi i da još 5000 kooperanata radi zajedno sa njima. Zato sam srećan i u tome je razlika između mene i vas. Jer ja ne mogu da merim to što biste vi želeli da merite, ja bih da merim rad, da merim znanje i da merim obrazovanje. Svidelo se to vama ili ne, ja mislim da to mnogo više od vaših mernih jedinica zanima i građane Srbije. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Antić, izvolite. Pa ja sam zatražio repliku kao zamenik predsednika odborničke grupe Socijalističke partije Srbije zbog teze gospodina Živkovića vezano za predsednika Socijalističke partije Srbije, ministra spoljnih poslova i njegove, kako je on naveo, susrete tokom posete Sjedinjenim Američkim Državama. Ja nemam običaj da reagujem na besmislene diskusije u parlamentu, ali pošto ovo tangira i partiju, zaista moram da ocenim da ova rasprava i pogotovo činjenica da predsednik neke stranke ima 5 minuta rasprave
je kod mene budilo nadu da će tih 5 minuta biti mudro iskorišćeno, a ne za, ponavljam, besmislene tvrdnje. Gospodin Dačić je u svojstvu ministra spoljnih poslova u službenoj poseti Njujorku, odnosno sedištu Ujedinjenih nacija, obišao Srpsku pravoslavnu crkvu koja je neposredno pre toga u požaru spaljena. Tom prilikom na zgarištu te crkve susreo se sa sveštenstvom i članovima crkvenog odbora i razgovarao s njima o muci koja je zadesila naše sunarodnike u SAD i zaista nije njegovo bilo da proverava bezbednostno članove crkvenog odbora i ljude koje je sveštenstvo tamo pozvalo. Tako da je besmislena i zlurada ta konotacija gospodina Živkovića, pogotovo kada dolazi iz usta nekoga ko je u svojoj političkoj prošlosti imao više kontakata sa ljudima iz bezbednosno sumnjivih kategorija koje su učestvovali i u organizaciji 5. oktobarskog prevrata, spaljivanja parlamenta i svih ostalih, da kažem, kriminalnih aktivnosti koje su bili deo toga. Po kom osnovu, gospodine Živković? Nije to rekao, samo odgovara na vaše pitanja koja ste postavljali. Reč ima narodni poslanik Vladimir Đukanović. Hvala, predsedavajući. Samo trenutak. Hvala. Znate da je zakon koji malopređašnji govornik predlaže važio 2003. godine, on nikada ne bi bio premijer. U to nemam nikakve sumnje. Ali znate, jedan od razloga što vi ovo danas, gospodine Vučiću, pričate i zašto nam se zemlja raspada i zašto je opljačkana je upravo to kad završite premijerski mandat, onda dobijete bespovratnu subvenciju za vinograd i nikad ne vratite to državi. E tako su oni funkcionisali i Bogu hvala, više nikada neće tako raditi, ali je zemlja, nažalost, značajno propala. Ono, gospodine Vučiću, što ja mogu vama da zavidim, a verujem da vam zavide i mnogi svetski političari, a to je zato što vi imate ovakvu opoziciju. Ja mislim da nikada ni jedan lider više neće imati ovakvu opoziciju dok je njih, za ovu vlast nema zime. Zaista, meni je krivo, ja bih volao da oni što više nastupaju u medijima. Toliko besmisla smo danas ovde čuli, toliko količinu gluposti da je to nešto zaista zastrašujuće. Ja verujem da svi mi ovde poslanici vladajuće većine možemo da damo smisleniju kritiku na račun i rad vlade nego što su oni dali. I ja moram da zaista konstatujem i vrlo sam razočaran što mi zaista nemamo opoziciju. Jer nije dobro za jedno društvo kad nemate opoziciju. Ali, nažalost, ako ovakvi ljudi predstavljaju opoziciju, stvarno moram da konstatujem da to je njihov problem. No, kako god. Osvrnuću se, naravno, na sam ekspoze koji ste ovde izneli, vrlo temeljito i mnogo bolje nego što su to nekada neke ranije neki ljudi na vašem mestu radili. Znate, imali smo, niste u pravu, nije bilo 20 minuta, bilo je 10 minuta, gospodin Cvetković izlagao 10 minuta, ja se dobro toga sećam, na 4 lista papira i to je bilo nešto što zaista je neprimereno, a postajete predsednik vlade jedne države. Ono što ja izražavam kao pesimizam je upravo to što vi ovde pokušavate da uradite već nekoliko godina unazad, a to je da se promeni svest kod našeg naroda. Ja vodim jednu emisiju, često razgovaram s narodom, i ono što ne može nikako da se promeni, i to je nešto što je potpuna katastrofa, što mene generalno ovako i boli i razočara me, a to je ta činjenica da mi ne možemo da izađemo iz samoupravnog socijalizma. Mi dalje razmišljamo kako država treba da mi dotira, kako država trebalo bi da mi da, kako država mora da mi omogući školovanje, kako mora da mi omogući lečenje, sve mora država da uradi, a kad vi njih pitate, a šta ćete vi državi da date, e onda neće niko ništa da da državi. Zato što se valjda ovde naučilo da se živi u sistemu, e baš me briga, dobar je ovaj režim, ja mogu i da ne radim i da ležim, a opet da mi kaplju pare. E to tako ne može i ja se nadam, ja mislim iskreno da budem, da ćete vi ovde morati dekretima neke stvari dovoditi.
kao što je Kemal Paša Ataturk to radio. Zato što je nemoguće ovde neke stvari promeniti. Recimo, dešavalo mi se, odem u jedno selo, Banatska opština, Ali Bunar, vi razgovarate sa seljacima, pošto je donet novi zakon o zadrugama, pošto to naravno kolege iz opozicije pojma nemaju da donet novi zakon o zadrugama, i vi pričate tim ljudima, ljudi udružujte se, a oni komšije piju pivo jedni s drugima svako večer, kažu ne, mi ne možemo se udružimo, nek nam država da 2 hektara, pa ćemo mi da radimo. I onda vidite da je to nešto što je potpuno neverovatno. Drugo, mi imamo jednu strahovitu podeljenost u društvu, mi delujemo kao u onom filmu 3 karte za Hollywood, kada se rešava globalna kriza vezana za Kubu i gde naravno ni Hruščov i Kennedy ne mogu to da reše, ali u jednom selu smo se mi ovako podelili i do istrebljenja se potukli, celo selo je bilo pohapšeno upravo zbog toga. E, mi tako zaista danas delujemo. Mi se ovde delimo na one koji su za Rusi i koji su za Amerikanci. I to nije normalno. A najmanje se pitamo, a čekajte, a šta ćemo mi za Srbiju da uradimo? Ja ne mogu da krijem, ja naravno svakako, to je nekako u slovenskoj duši, u slovenskom biću, ja svakako posle Srbije, Republike Srpske, naravno da najviše volim Rusku federaciju, glupo je da to krijem, ali naravno da najviše volim Srbiju, nikad u životu ne bi radio nešto za tuđe interese, nego bi radio isključivo za interes moje zemlje, jer nju najviše volim na svetu. A ne, mi ovde imamo strašnu situaciju da ova jedna nevladina struja optužuje neke predstavnike vlasti, vi ste predstavnici, kaže, ruske meke moći. A onda ovi drugi mu uzvrate, ne, vi ste potpuni cijaši, šta li ste već ovde, i niko ne priča o Srbiji. I to je ona podela kao što mi imamo na četnike, partizane, dan danas na Zvezdu i Partizan, na Karađorđevićeve pristalice i Obrenovićevce. I to traje, i šta god dođe ovde, mi se i dalje delimo. Evo, imat ćete za koji dan veliki problem, naravno u medijima, ne toliko baš u društvu, ali više u medijima, jer se to namerno podlači, recimo kad bude rehabilitacija, odnosno suđenje Milanu Nediću. Ja vam tvrdim da će se o tome više voditi polemika i to će biti glavna vest, a neće biti glavna vest to što mi imamo privredni rast, to što dolaze ovde neke investicije, to što smanjujemo nezaposlenost, to ne znam da li primećujete, ali to uopšte nije vest u našim medijima. To je potpuna katastrofa. Mi se bavimo glupostima, trivialnim stvarima, recimo za te 3 šupe u Savamali. Pa ja bi trebao prvo da budem najviše tužan što su one srušene. Ja sam u toj kafani jednoj od njih najviše svoje ovako mladosti probao, iskreno da budem. I žao mi je to, recimo, što to više ne postoji, ali znate, mnogo mi je draže da Beograd napreduje. Zato što želim da Beograd napreduje. Ja ne mogu da gledam, ovi ljudi kao da uživaju u onom šiblju, u onom trnju, u onim fekalijama, da izvinete, i onim prostitutkama kojima kroji vode tamo u onom Pisinom parku. To je živa istina, nažalost, Beograd je upravo taj deo ima tamo. Da ne pričamo o narkomanima koji šetaju, ja ne znam ko može da uživa u tome, onim olupinama, u brodovima. To je, nažalost, to je njihova zaostavština šta su oni nama ostavili u Beogradu. Na 2 reke izlazimo. Pa možemo da budemo balkanski Rio de Janeiro, ali niko ovde ne želi uopšte o tome da razgovara. I kad neko nešto pokušava da napravi, ne, taj je odmah retrogradan, odmah ga sputavaju, vode se kampanja. Zašto? Zato što želite nešto što je bolje. Ja naravno svim srcem ću podržati sadašnju vladu, želim joj da napreduje, jedino što ne mogu nikako da se složim sa vama, a ipak nadam se da ćete vi tu, zato što želim da država pokaže svoj autoritet. Vi znate, ja sam veliki navijač Crvene zvezde i sve bi dao za taj klub. I dan danas isključivo sa severne tribine gledam utakmicu. Ali, neka Zvezda ispadne u 4. ligu, neka ispadne Partizan, pa šta? Glasgow Rangers je ispao. Nemojte da više država dotira naše klubove, ni Zvezdu, ni Partizan, ni Vojvodinu, niti bilo koji drugi klub. Zato što te pare mogu da se usmere na investicije, mogu na neke socijalno ugrožene ljude. Nemojte više da bacamo, jer sve je ostalo laž. Ti klubovi moraju da se privatizuju, osim ako mi naravno ne želimo da gledamo završnicu u evropskim takmičenjima u avgustu mesecu. Jedini način da ti klubovi prosperiraju je isključivo privatizacija i ja vas molim da to sprovedete. Hvala. Reč ima mandatar Aleksandar Vučić, izvolite. Samo se zahvalim i sad ili da nam dopustite da više članova vlade u tehničkom mandatu napusti salu ili da nastavimo ujutru 10, pošto imamo velikih problema sa nevremenom u Požeškom
Bajino-Baštanskom kraju, inače u Zlatiborskom kraju, i bar 4 člana vlade bi morala da napuste, možda i 5 članova vlade bi morala napusti. Tako da sami nam recite šta je to što vi želite, posebno pitam političke protivnike ili sutra u 10, pošto vidim da žele sutra u 10, onda kako vi odlučite, ali evo, to je moja molba za vas, kako god da kažete, ja ću da ostanem ovde svakako. Smatram da je bolje da ministri budu tamo gde i treba, nego da nastavljamo rad danas, tako da određujem pauzu i nastavljamo sa radom sutra u 10 sati. Zahvaljujem.